Vlada Republike Srbije će sigurno i u narednom periodu se truditi da oko najvažnijih pitanja ima konsultacije redovne sa političkim strankama koje učestvuju na političkoj sceni Srbije, koje se nalaze u parlamentu, imajući u vidu važnost ove situacije. Za nas je neophodno da se preduzmu svi koraci kako bi postojalo tako preko potrebno i u ovom trenutku neophodno državno jedinstvo, odnosno jedinstvo državnog vrha oko ovih teških pitanja u ovako teškim trenucima. I siguran sam da oko toga neće biti razmimoilaženja u državnom vrhu. Mi ćemo nastaviti razgovore i diplomatske aktivnosti i narednih dana, bilo je i takvih razgovora i jutros, i juče, bit će ih i popodne i večeras, bit će ih i sutra i mi ne odustajemo od naše želje da se dođe do rešenja koja mogu biti održiva i koja mogu biti sprovodljiva, a samim tim koja bi bila u interesu obe strane na Kosovu i Metohiji.